Kod nas će se vidjeti biti džabe. Ja sam Prevarantković Prevarantko, vrhunski političar. Ja vam sedim tamo u zadnjem redu, znate, u skupštini. Kad to, kao zove to, što to, vi to, to crno. Pa ima nešto što to. E, morate mi pomoći sad, ja to sad malko izvinite. Puno pričam, puno, već 4 snimka idu i ne mogu, brato, ja rijetko kad snimam, edukujem malo građanske, lokomotivne skupine, nagurane mase, fudbalske stadione i tako, masetinu, grupetinu ljudi, ja to rijetko kada edukacijonu vršim, mislim, predajem i učim vas pameti, da kažem, ajde, sad ja malo kao nešto izigravam Tita, jel, kako se ono zove, što se ono, za ono, ono, stisneš ono za ono i gledaš od svih tih dugumadi na onome, koje dugme najsumnjivije i nogama gaziš pa nešto, ne, mi to nogama gazimo i onda kad samo zičip, onda, krene, brate, krene, naš snimnik, mi montirali se lepo, naši ljudi to sve naprave lepo. I onda se mi opuštamo, sve gledamo nas kako smo lepi, kako fino narodu pevamo pesme, da ćemo biti bolji i tako. A pogledamo da li ima pokoja neka tako hala lepa za nas i tako naše. Imamo mi neke naše ekonomske planove, a to su za kućni biznis. Nije to država, ne, država se niko ne bavi. Zato što ništa, kako je ti to umro, ništa, pipnemo mi to, štipnemo, kako da vam objasnim. Nismo za to, rekli su nam, piše u testamentu Tito, i posle Tito. Znači, mi se držimo te. Tito dug nek vlada, i onda dok Tito, on dolazi ponekad tako, mi ga prizivamo jednom, kad je Tito, aj zeti, kad ste vi urili sa divnim svinjama, da, po dvorištu, tad mi ga prizivamo, on nekad dođe svake 5. ili 10. godine, i tada on vlada, postavi sve, i tada što uradi, se uradi. Mi ne radimo, ne, nama je svaki dan crveno slovo, mi političari, mi, mislim, ekonomisti u Srbiji, ne. Nama je svaki dan crveno slovo, uradimo mi, pazite, imamo zatvore sa 15 vrata. I sad, jedna vrata on ulazi, to snimaju kamere, sve, znate šta, mi njega kao privodimo, ovo ono, uvek mi stavimo krupne momke, ono visoke, da znate da se ne bojite nikoga. I on kad uđe, nećete verovati, on bolje jede nego mi u toj kartini što splačno jedemo bez vegete. Bolje jede. Jao, brate, mi smo ljubomorni, mi tražimo njega mrvice i daj mi dođemo, molimo daj malo, daj zalogaj. Eto, to vam je, kad su kamere isključene, znate, a kad su uključene, mi se udaljimo, kao oni, kao šugav da je, tako mi to radimo, da, to su naši ljudi, prijatelji. E sad, ako mu prija klopa, ide on svojim putem, ako mu ne prija klopa, smo ga nagrebali u Bostan, nagrebali, onda dolazi do prestrukturiranja, onda neki naši radnici iz naših političkih partija. Mi smo svi jedna partija, da znate. A mi imamo više OUR-a, SOUR-a. Pa imate OUR, DDOR, taj, DDOR, da kažem, Novi Sad, pa imate DDO, ne znam ja gradove Srbije. Ne znam. Znam samo za Beograd. Da, znam za Beograd, brate. I znam da je prosječna plata u Beogradu, čekaj, mi imamo 1.000.000 dinara, a prosječna plata je jedan deo tog miliona. Ja mislim da je to okej. Mi 10 dinara i 1 dinar građan, 100.000 dinara, jel tako, jel to dođe? Jel sam dobro sračunao? Eto, malko sam išao sad na časove, pol godine za tematike, da bi mogo ovo da snimam. Nisam, brate, znao koliko je 1.1, stalno sam viko minus 1. A 2 i 2 su mi bila 3, tako da, smejali su mi se svi od ovih mojih i sad, znači što sad nam je novi hit, nećete verovati. Pravimo blogove, da, jedan drugom prkosimo koji ima brži internet. Naprimjer, ja programera, komšija mi programer, to zovem i on meni programira tamo da mi pokazuje kako najbrži 220. Da, znači onu pesmu, 200 na sat, a ja sam prešao tu pesmu. Ja pustim pesmu 200 na sat i snimim internet. Oni popadaju od ljubomore, jao što su ljubomorni. Čuli su da ako je brz internet, onda brže možeš na Facebooku da
pregledaš sličice, ti, sa svako nešto voli, znate, pregledaš te sličice, to, ti muškarac, to, tako, ja, oni staje samo ženu tamo, a onda su muškarci iza i onda mi to gledamo, znate, ne gledamo mi muškarce, nismo mi ono, mislim, ti se sad kao vojci pao sapun, ne, jesmo i to, jesmo, ima i to, ali ti nam, brate, zezu stvari, pa da, brate, naprave i u WC-ima našim skupštinskim, i za trpezama, i vozače nam zeznu. Vozač preti što kad mi padne sapun, uf, ja, nešto me ubolo. E da, vozač preti ljudi, nešto me ubolo kad sedne. On vozi normalno. On vozi do skupštine normalno. Kad ti ljudi s njim budu, kad njih voza, i posle nas treba da voza, znate što se nama desi? Ona nas odveze na skupštinu. Ja, brate, znate gde nas odveze? Odveze nas tamo, znate tamo gde nas odveze u onu, kako se zove? Jao, kako se zove? Pavijesku skelu. Da, tu, pred ulaz. Ne tamo, čoveče, nije nao, tamo ramo mesto, bre. Tamo nose svi su uniformu, bre, ovu, malo zaostalu. Mi imamo svi to. To što nose, to na tim, ono što šetaju. Znate kad šetaju, ono, uf, pa se okreću. E, to mi gledamo da nosimo. To mi nosimo. A tamo, u Padinsku, da oni nas, ti šoferi što, kad posle tih što padne mi sapun, uf, ja, ubode me nešto. E, ti nam skrenu vozače da nas voze u Padinsku mesto skupštinu. I onda kasnimo skupštinu, zato su nam prazne skupštine. Ti tanjirčići da sedimo. Oni su prazni zbog toga, mi smo svi ispod Padinske. Svi ti što dobiju tambura, da, oni skrenu. Ja ono, ja bože, kada toliko pogreše, znate, mi njima odbijemo dnevnicu. I tu uvodimo sistem par nempar po prezimenu vozača. Znači, imamo čak i sistem, moraš imati i ime i prezime do tri slova. Ako to nemaš, nema plate sljedeće tri mjeseca. E tako mi plaćamo naše vozače koji nas voze. A ima ih u parku, ne znam sad tu cifru da vam kažem, nisam, moram novih 6 mjeseci matematike da uplatim taj kurs. Nisam imao dovoljno para. Nima stela žena, otišla na more, otišla je na more, povela je ove regidrigar jedane, kako se to zove kad ima ono, ono za ono, ono brate puno onih, kao ono kad pokahi se ptica, tako, kao što kaže, ono na papir, da, od papira je, i ima ono kao kad se pokahi ptica, puno toga, e, i tu sve nešto piše, neke majke, očevi, pradede, e, takve mi kupujemo te, džukile police, brate, to, e, to mi to, ali, naše žene misle to sad kao to su neki kulturne džukele. E, onda one to kupe, brate, jedno druge vide, ova plati 50.000 eura, ova 500.000 eura. I utrkuju se do miliončeta. Evo da mi, brate, zaređemo više tih hala. Da, više tih hala moramo, ali ne, sad je pala cena, znate kako sad je to, pala je to cena puno, ne? Velika ponuda, mala potražnja. I pade cena, brate, ne to niko kupuje, znate šta kažu. Kažu da smo mi ozračeni. Kaže, vi ste Srbi ozračeni, neće mi od vas. Idemo mi da kupujemo u Mađarsku, idemo kupujemo u Bugarsku, nismo više aktualni. Tako da morat ćemo malo sad, zato smo mi ovoga platili Vuka, da arlauče tamo u skupštini. To je to što niko ne gleda. Sad će on tamo da arlauče tamo da niko ništa ne gleda, ne bi li promovili se našu makar Exit i Guču, i Živovicu, te tri stvari. To mora, ako tu ne dobijemo neku kincu za te hale, da posle i dalje nastavimo, to je dom, biznis bio dobar ovih 10 godina. Brate, mili, ovih 10 godina u 2000, čekaj, ne znam ja te datume, ne znam cifre, rekao sam, znam da brojim do 3, 1, 2, 3, to kad je bio ručak u kantini 3 dinara, e, dotle sam uvek znao da brojim, tako sam plaćao ručak i to je to. I, Angela Merkel nam je obećala neku pomoć od 5 dinara. Hvala je. Mislim, za 5 dinara imamo za jednog ručak za 2 dana. Mi ćemo vratiti cenu ručka na 3 dinara. Sada je 5 dinara, kuvarice se pobunile. Kod njih imamo druge sisteme za isplatu. Kod njih jako je teško. Znate što? Ma da, sipaju nam prašak. Da, prašak nam sipaju, onda znate kako, onda ono bude kao jednom, samo ga nema na ovoj kutiji. Nema ga, brate, i nikad niko ni ne zna. Nikada se niko ni ne sjeti. Zato ni mi vas ne volimo, bre građani. Pa da ste se i sjetili kad nekog od nas nekog nema. Nikada. E, tako ni mi vas ne volimo. Što bi vas volimo? Mi samo glumimo da vas volimo, smeškamo se tako. Imamo nekcije za smejanje. Uguramo nekcije za smejanje i to stoji u dupe, to tako ceo dan. I onda se krenjamo, krteni. To su sad najnovine što dobili. Eto, to je to.